Pa suština je zapošljavanje. Suština je da privreda u Srbiji ne postoji, da bez privrede, bez podizanja nekih preduzeća, reindustrializacije Srbije, ova država ne može da funkcioniše. Svi o tome samo govore, svi o tome samo pričaju, puna su im usta toga i to slušamo već godinama unazad, ne samo od ove vlade, nego od svih prethodnih, ali u suštini su u praksi vrlo malo oko toga nešto radilo i činjenica je da bilo koja vlada da dođe, ona mora imati samo jedan prioritet, a to su ekonomska pitanja. Znači, sve ostalo treba staviti u drugi plan, naravno ne treba, da kažem, zaboraviti druge stvari, mora se raditi, naravno, ali zapošljavanje, otvaranje novih radnih mesta, reindustrializacija, odnosno pokušaj podizanja na noge jednog dela preduzeća koje su metalske industrije, nekih drugih industrije, grana koje postoje, podsticaj za male i za srednje preduzeće, podsticaj za male firme koje bi mogle na neki način da počnu da pune budžet je nešto na čemu treba sigurno svakako raditi, jer osnova svake države nisu više veliki giganti. Nigde u svetu, osim u tim nekim najrazvijenim zemljama, ne postoje više velike firme i veliki giganti. Privreda postoji i oslanja se na mala i srednja i na porodična preduzeća, zanatske radnje i tu se treba baciti akcenat, znači na podstice i pomoći, znači tim malim privrednicima, kako bi na neki način iz te neke sive ekonomije došli u legalnu zonu, kako bi uspeli da zaposle što veći broj radnika i kako bi prosto pokušali da stanemo na noge i jednostavno krenemo napred.